Lepotu čine mnoge stvari, a najbolje je doživljavamo kada možemo da je osjetimo, oslušnemo, vidimo. Tada je utisak najjači i tada nas preplavi sreća. Šta je to sreća? Miris konja i štale neki nazivaju i mirisom sreće. Ali treba da znaš, pored mirisa, sreća ima i svoje zvuke. Začarani lepotom konja, napravili smo kratak film o sreći na Ergeli. Poslušaj, ovo su zvuci Ergele. Pogledaj, zar to nije sreća? Dođi i doživi. Dođi i doživi.
Yeah.
dođi i doživi. Dođi i doživi.